Sve vreme se pitam čije je ovo. Čije je naše gradsko kupalište? Odgovor sam pronašao na kraju balade. Evo ga. Du-du-du-du. Du-du-du-du. Objekat hidroelektrane Pirot. Da. Pirotsko more. Dobrodošli na mesto gdje se staroplaninski potoci pretvaraju u more. Ne bih rekao potoci. Evo ga. Ga znak. Evo. Ako neko laže, koza, onda ovi rogovi ne. 12:22. 22 minuta mi je bilo potrebno da vas provedem kroz Pirotsko more, ali bez kupanja. Samo u znoju tela svog. Poslednji snimak. Mogao sam odavde da uđem kolima, a ne da pešačem ovoliko. Poslednji pozdrav. Radno vreme od 11 do 19.30. Naredba sportskog centra Pirot. Pravilo ne postoje, izbrisalo se. Poštovani posetioci, pridržavajte se sljedećih pravila na kupalištu radi vaše bezbednosti. Sportski centar, direktor Nenad Đorđević. To je to.